I pozdrav ljudima, me The Big Boy, ono što sad snimamo je Overlord 2. Okej, okay, idemo na Norburg Town. Znači idemo da osvojimo taj grad. Imamo vatrene s kojima možemo da ugasimo onu barikadu. I tako omogućiti da uletimo u grad. Naravno. To ti misliš. My Empire troops will have a nice bit of sport cutting down you and your rat army. This may be a godforsaken backwater, but it's my godforsaken backwater. Do you hear me? Mine! Right men, form up! Form up! Let's see those backbones! Like minions, the brains of these humans appear easy to manipulate. Their leader is the key. Take him out! Znači moramo lidera da ubijamo da bi mogli... Moramo ovako da ih izvedim, bože imam samo 4 komada. Kako jak, brate. Look at them. Ha! They make headless chickens look composed. They should be much easier to pick off now. Idemo, ubijajte ih sada. Izgubili nekog, nismo. Ajmo da vidimo šta je ovde. Ugasite. Izgleda će malo teže da to gase. A dobro. Ugasili jednu. Eno ga nešto dole. Donesite, ne znam šta je to. Neka piramidica. Možda neki spell, otkud znam. Sad ćemo da vidimo šta će mi piše. A, novi forging recept, okej. Znači, verovatno mogu armore i sad tako ostala čuda da pravim. Fak, ubio mi je dva žuta. Ili tri žuta, ne. Ovo mi piše da je mrtav. Onda je tri. Idite sada na njih. Okej, okay, bare smo dobili, imamo pet crvenih, tako da možemo i to dobiti. Ne. Čekajte. Mi očigledno trebamo ovuda da idemo. Ali, još nećemo da se zaustavimo, idemo da se vratimo do baze.
Pa ćemo da postavimo... postavit ćemo crvene posle da uzimaju šta ima da uzimaju. Znači tri crvena treba da podignemo. A možemo da idemo i ka... ka selu. Ja zapravo imam... od questa... Conquered Norwood Town, turn. Čekaj, ovo kako nisam sve odradio ovde. Ovde sam sve odradio, ovo mi je complete, brate. Okej. Okay. Nemam pojma. Izgleda da ne možemo da uđemo ovde. U, ne. Zapravo... Jaka je vojska ovde. Ne možemo ipak ovde još ništa da radimo. Da, mora da se ide na oni tamo, da. Okej, sad ću samo da ih pale. Mi nećemo još ništa da radimo. Ne znam da li rizikujem da krenem, a? Mi ih previše malo, ali neka ajde. Dođite svi k meni. Još jednom. E, okej. Okay. Ajmo sada. Okej, polako gubim. Okej. Ovdje su svi u principu isto gotovi. U, čekaj, imamo ovi što su pobjegli. Dezerteri! Okej, samo sam dva izgubio i to sam izgubio dva... jednog crvenog... To jest, ne, nije jednog crvenog. Izgubio sam sve ove brown. Okej, idemo na dole. Shit. Ja sam se zajebao ovoga sad zakovali, izgubit ću još jednog. U, neću. Idemo.
Okej, 14 mi je ostalo. Okej, baš ih gubim. Znate kako, ja bi trebao prvo da im ubijem ovog glavnog. Onog tamo. Ali opet... Još su mi dali put ka njemu. Čekat ćemo. E sad, kad smo mu uništili sve, sad ovi si kreću ga na mene. Da, brže ih preubijamo. Definitivno se brže ubijaju. Čekaj da vidimo prvo da li možemo kuću da srušimo. Izgleda ne može. Pojavljuju se iz kuće. Ponovo. Vidite kako izlazi iz kuće. Tako popunjavaju formaciju. Okej, u panici su već. Okej, aj sad ubijamo sve ove koji su ovdje. Što se zezaju.
sad rasturite ovu barikadu. Tako, idemo. Ne, fuck. Tako. E sad treba ponovo da uđem u ovo za bacanje. Balesto. I da ponovo sjebem sve. Zato što sad ne mogu da se vraćaju. Okej, izlazimo i sad možemo da ih ponovo sve sjebemo ovako po nosom. Ide da ima neka pećina. Nema ništa tu. Ajde prvo da ima ovdje gore što ima. Ne može da mora samo se spusti na dole. Još damo da vidim. Za ovo ovdje to mora iz grada. Da, znači kad budem ušao u grad. Onda možemo da uzmemo taj upgrade, to je vjerojatno mana upgrade. Ovdje vukovi mi trebaju da bi mogo da preskočim. Ne može da se sruši, ne može. Investigate the dig site, ok, idemo prokop da... Ovako ćemo sve. Sad, tu da bi moglo da se prođe. Tako je. Znači, ovdje vjerojatno možda ima nešto što mi treba. Evo ih vukovi. Idite na vukove. Ima još neko od ovih običnih da nema vuka. Ima jedan. Ali za njega nema vuka. Okej, ba, nije, dvojica. Ok, vukovi su dobri za rušenje tih štitova, odnosno tih zidova, tako reći. U ne, čekaj, ovdje isto ima nešto da se ide. Ovdje onda izlazim. Fuck. Izlazim sa mape. Negdje, ne znam gdje idem. Jer tu nisam bio do sada. Vidiš što ima ikonica za vuka, da se zna da tu izlaze vukovi. Jel ima nekog vuka gore? Da je izašao iz pjećine. Malo sam izgubio par vukova.
Gde su bi bre svi? Svi su skočili, brate. Fuck, nestali su mi svi. Lol, nestali mi. Došto se računa kao da sam hteo da možda da odem. Jo, bože. Samo moram ponovo da ih vadim. Oh, ne, fuck, previše. Okej. To je to. Evo, još jedan mi je nestao, tako da moram ponovo da izvadim još jednog. A bilo mi je kao maks. Skačite na vukove. Fuck, ne može ladnjaka. Ajde, ovako ćemo. Idemo ovde onda. Ne mogu, bukvalno kad skoče na vuka, automatski se, ne znam, silaze s vuka. Zato što je tu blizu prolaz. Autosave, okej. Okay. Ajde vidimo samo šta je ovo. Na brzinu da bacimo pogled. Evo ih vukovi. Samo dole su foke. A ne, ovuda sam došao. Ako se sećate. Da, ovuda sam došao. Ovde dole isto nema ništa više. Da, ovde sam bio. Idemo ponovo ovamo, znači za misiju zapravo. Kude ide, valjda mogu sad ponovo da pokupim vukove na onom drugom delu. Ne, god damn it, okrenuo sam se. Ovuda, sada, i samo da se ponovo ne okrenem, da ne budem glup. Dobre. Ovde idemo po vukove. Po našu braću. Tako je. Nego još jedan, će neko da skoči na njega, tako je. Idemo, sada. Sad već možemo da idemo, znači imamo formaciju ovu gore. Kidiši na formaciju. Idemo na Bucka. Generala zapravo. Ali zvaćemo ga Bucko. Super. Jo, kida ovog jednog. Ubite ga. Ne dozvolite mu da diše. Ani da prdne. Okej, ja ne mogu ovuda da idem.
To moram s vukovima. Čekaj, oni mogu da preskoče i da uzmu. Ajde bre, 4 komada tu. Da mi spuste most ili šta već. Pa, kako su glupi. Tako. E, barikada je uništena. Opet mi treba gore skok, samo da vidimo da li možda mogu nešto odavde da uradim. Može. Ali postavit ćemo rece ovde. Push objects like those minecarts. The explosives in them could come in handy for a little selective destruction, eh? Ajde. Tako. Srušili smo veći deo malo formacije, to je veći deo par njih. Sad moraju da guraju do onog dela tamo, zato što tamo isto kamenje ima. Ako možete nešto da uzmete, ne možete, okej. Možete da ga gađete, možete, okej, super, ali prvo ćete ovo da mi razvalite. Pa ćete onda svi na njega. Ološ je zapaljen. Samo što sad ne možemo da ga zapalimo ponovo. Sakrio se. Okej, bare smo u pola skinuli. Sad ovdje imamo isto most. U, ne. Ovi će da zapale ovo. Vidite, lepo svi sad pobite te strelce. Lepo, ajde sad opet gurajte ovo. Nema više strelaca gore. Mislim ima ih. Ima ih ovde.
sad vidimo kako i te da se sjebemo. Jedino opet balista ovde, pa tako onda da ih sjebemo. Sad ćemo da vidimo. Može. Nema više puta, to jest nema više ovih zagađanja. Sad će da gurnu i sad će kolica verovatno da padne ovde dole. Samo vi do kraja gurajte, tako je. I ušli smo. Sorry, ne, znam šta ćemo da radimo. Čekaj, ove ćemo onda... Još jedan je ostao. Jes da ne razumem kako se gađa s ovim, ali ajde. Jebote, ne znam kako ne mogu da ga pogodim. Dobre. Najterajte ih da beže. To je to. Beže upravo. Okej, ovo smo super odradili. Na vukove skačite i idemo. Neću ali tako sa lama. Idem da uzem još ovih običnih. Sve ih pobite. Oni su loši. I zečeve pobite. Idemo. Ulazimo u grad.
Find Borus. Okej, okay, a zapravo ovdje ćemo da napravimo... Ovdje pravimo pauzu. To je bilo to od mene, ljudi. Hvala vam na pažnji. Vidimo se u narednom videu. Do tada budete pozdravljeni i čujemo se. Ćao!